montiram diner, zamišljam da smo u dineru i onda jedem. Ljudi bro, znači bro, gledaj šta je ovo. Ovo je novi burger koji smo uzeli. Kako se ovo jede? Aj, ljudi! Dobar. Znaš koja je sirčina fina. Ugašim bio mikro. Šaj. This is for you when you're talking on camera as well. You'll know that if you're doing the vlog. But make sure you're getting the answers that we're actually out. To je svoje palačinke. Montiram. To su moje palačinke. Samo sam jedno pozajmio. Kaj ću mi raditi? Zato što me džađuš, pojesam cijel veliki. Pozajmio si, pa kaj ću mi raditi? Za jedno 6 sati. Boj. Biće iste boje. Sam me trpaš kao. Snimila sam da sam si, a ja te ništa nisam govorila. Što? Evo je to je. Šta sad jedeš? Ništa ližeš prste, vrat. Dan zaradom imamo snimanje, ovog puta snijamo slavsku scenu. Već jako zanimljivo zato što danas prvi put radimo sa starijim glumcima. Pa mrak, brate, a? Se ne znači da je kasno, nego da brzo pada mrak. Stefan, nemojte odjavaj mi ovo snimanje. Ne znam šta, brate, ovo... Dragi gledalci, znate što treba da radite, smešajte like button, subscribe button. Zvori se, ali odjavi snimanje, nek klip, brate. Kao ovde snimanje. Aaa! Ali sviđa mi sve što si rekao. Ćao svima. To je to, brate. Ja odjavljam ovo snimanje, umorni smo. Hoću da spavam. Aaaa! Sam bio pozvano. Preuzmite ovo, što već postoji. Damn, pogledaj šta je sve ostalo sa snimanjem. Zaponeti, valjda li objavite, ajde. George, je živ, šta radiš? Imaš brata, blizan ti za sebe. Ajka, je bila slava, dobro da je malo George. Ljudi, 8 sati, tek se sad završio s poslom. Znači, 9-8. Boga mi danas se naradio. Mi smo veliko snimanje, šibam kući. Ovog puta nisam glana, ali baš me zanima šta Guca radi. Ja sam prvo otvorila. Što me čekaš na vratima? Evo sam jako sumljivo. I don't like this, Mr. Stark, I don't feel so good. Imaš jedan minut da usisaš ovo što će da bacim. Inače, slažiš se cijel ovaj veš i pereš novi. Krećemo! Mogu da dam još. Ja veš neću se vidjeti, brati. E, prošla već 20 minuta. Brate, tako mi je drago što u životu neće prati svoje veše. A šta kao dan, brate. Ovo mi nije lijep ugao, nema mi snimen. Damn, bro. Ne može, preći veš i zao sam sebi. Mazio sam George. Jesi? Jesi puno mazio? Puno. Jesi ti mazio George? Nisam ga mazio, ali kad smo u BG-u nijednoga nisam mazio. Aj sutra imam da mazim George-a, može? Može. Ovo kad sam sebe zesnaš u životu. Taram, tam, taram, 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 taram. Ne, brate, ne. Gledaj god, snima se film book. Wow.
Znači u filmu ne voze kola. A kak? Mi sad ne vozimo kola ni u vlogu, bre. Ne. Bro. Ne. Gdje je Džordž? Zašto ovo ranje nije zato? Hoćeš da te Džordž jako voli? Evo, god se te voli mnogo.